Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. I poslije dovršio drugu epizodu Minecraft Faction, ja sam Adi i danas se nalazimo u našoj Faction bazi. Danas šta ćemo raditi, na početku ćemo malo da gradimo, a poslije ćemo ići u mining. Znači, u prošloj epizodi sam rekao da ću samo da gradimo, ali pošto baš i nema mnogo da gradim, poslije ići ćemo u mining. Ok, znači, update u bazi nema uopšte njih, to jest nema update u bazi, ovdje sam počeo samo zid, ali nema više para, tako da ne mogu da kupim drveta dok napravim farmu drveća. Uglavnom, malo ćemo isto da pričamo o prošloj epizodi i o ostalim planovima za kanal i o mojoj aktivnosti i tako dalje. Ok, i sad ću ovako malo da gradim, to jest, glitch. Ok, malo ću kao da gradim, ali i to je to, znači. Ok, što se tiče prošle epizode, pre jedno 15 minuta je uploadano, baš možda malo više, i ovako zadovoljan sam sa... O, to je loše. Čekaj. Zadovoljan sam sa epizodom, ali... ok, zadovoljan sam sa epizodom, ali ima malo više grešaka. 1, 2, 3, 4, 5... Ok, imam problem. Uglavnom, ima malo više grešaka. Slika na video je bilo baš ono... Nije bila full screen, ako me baš razumete. Nego je bila... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Nego je bila malo uska, znači... To ću sad u ovoj epizodi... Kad uploadam ovaj video, to će biti popravljeno. I neće biti ovih više problema sa tim. Naravno, nisam baš pogledao video prema što sam ga uploadao i to mi je baš greška bila, uglavnom. I ne znam zašto, ali video se par puta prekidao. I znači otprilike na svaki 2 minuta. Ne znam zašto, možda do Frapsa, možda do mene, ali tačno ne znam zašto. Tako da u jednim dijelovima je bila crna slika. To dok kad sam provjeravao klip baš i nisam video, ali dobro, i toga neće biti, nadam se. U ovom klipu kad se uploaduje. Da, što se tiče kanala, kao što sam rekao u prošloj epizodi, snimat ćemo Walking Dead, to će biti sljedeći epizod, to ću snimati ujutro. Tako da će to izaći u petak, znači sutra. Za vikend, što se tiče klipova neće biti. Iz razloga što nisam tu. Znači nisam tu. A kad se vratim imam dosta obaveza da uradim. Znači sad ću možda... Baš neće biti mnogo klipova nedeljom, bit će 3-4. Ali ne obećavam ništa, jer imam baš obaveza oko škole i u privatnom životu. Tako da, eto,
ja ću se najviše koliko mogu ja ću se truditi da snimam, ali vam kao što rekoh ništa ne obećavam. Danas je Matt Carl dolazio, onaj član mog factiona dolazi baš na server. Ja tu nisam bio, ali sam vidio da je dolazio, tako da bio je neaktivan, ali sad će postane aktivan, tako da on je kao admin u mom factionu, ako me razumete. Ovo je veliki problem. Ok. On je kao admin u moj faction, kao što rekao. A ja sam ovdje. Znači, on mi je mnogo puta pomagao, dao je pare, donirao. I zahvaljujem se na tome. Ova soba će biti velika. Ok, ako ne znate šta gradim sobu za za mene, stvari. Ovdje će biti njegova, mi naravno produžava se tamo za nove člana ako budu dolazili. Nije bilo nekih komentara na prošlom videu iz razloga što se skoro uploadovao. I da, što se tiče još kanala, serijala, mislio sam da snimam jednu strategiju za sad, u skorije vreme, i jednu pucačevu, naravno. To je, neću u stvari još da vam otkrijem koja je. I ovako, znači, sobe će biti, ja mislim, ovo je 16, a ovo je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dobro, 16 puta 14, ako, ok. 16 puta 14, ako sam dobro rekao. I to je dosta veliko. I iznad soba će biti mini skladište od svih igrača. Znači, za svako sobo će biti po jedno skladište. I tu naravno drže stvar. Biće i od servera skladište, naravno, ali igrači imaju svoje privatne stvari. Tako da imaju baš svoje skladište veliko. Da, dogovorio sam se danas baš sa par mojih prijatelja ću snimati neke klipove, znači na PC-u i na PlayStationu, pošto ja imam PlayStation 3. Snimat ću FIFA, snimat ću GTA. Možda nisam trebao još da vam otkrijem, ali vidjet ćete verovatno. Imam dosta velike planove za budućnost. I eto, klipovi su u 1080 piksela, što je odlično. Nadam se, ako samo treba da se popravi, kao što rekao, ta slika. Sada, kao što vidite, znači, ovako izgleda sobe. Mislim, vidjet ćete u budućnosti baš kako izgleda. Što je uradio? Vidjet će u budućnosti baš kako izgleda, ali za sad ovako. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobro. I sastavio sam pravila za faction, pravila i info, znači ako uđete u faction, naravno možete ih pročitati, mislim, obavezno da ih pročitate, naravno. I to je to što se tiče i servera i svega.
pošto nije bilo ovih ideja šta da pričam, znači neke onako zanimljive teme što vas zanimaju, ja sam razmislio, to je sad sam razmislio i odlučio koje ću teme baš sad da vam kažem. Znači, prva tema o kojoj ću onda pričamo je kako, znači teme će biti uglavnom u vezi Minecraft. Znači, prva tema će biti kako sam ja upoznao ovaj Minecraft, ako mogu tako reći. Znači, svima je otprilike priča da su prvo vidjeli Minecraft i onda mislili su da je loša igrica i onda su poslije opet probali, svidjela im se i tako je otprilike moja priča. Znači, pre jedno 2 godine, ne 2, pre jedno 3 godine, ja bih rekao, u 2012. Da. 2012. godini, ja mislim da je bio ovako, leto baš. Ja mislim da je bilo baš leto. I dolazio je moj brat ko me, mlađi brat. I eto, igrali smo malo igrice, naravno. Bili ovako napolju, radili svašta. I onda smorio sam se malo i otišao. I pitao ga da li ima neku igricu baš. Pošto su mi tad igrali samo fudbal, nismo ništa više, uglavnom fudbal. Ja mi je pokazao neku kockastu igricu gdje su kao neke svinje, krave i gdje ima mnogo mreža i drveta. Barem sam tako ja pomislio, znači jedan kockasti svijet. I na prvi pogled kad sam vidio igricu, znači odmah sam se smorio i nisam htio da igram uopšte. Samo sekund. Nisam htio... Da li ima ovo? Nema. Dobro, proveći. Super. Nisam htio da igram uopšte. Ako izgledalo mi je glupo, nisam znao uopšte šta se radi u igrici, šta možda sve uradiš. Nego sam samo otišao. I nasred igram fudbal. I kad mi je dosadio fudbal, došao sam kod brata opet i počeo sam gledam šta je radio. On je tad bio u creative modu i pravio je kuću neku kockastu i on je tada skoro počeo da igra Minecraft. I eto ono, tu ne treba. Dobro, ne vez. I eto, malo sam ga gledao i počelo da mi se sviđa igrice, počeo sam ja kuću tu da pravim. I naravno, tad sam bio kod njega. Ne znam šta sam ja rekao. Tad sam bio kod njega i kad sam se vratio kući, htio sam baš da isprobam Minecraft, da počnem da ga igram. I on je bio u creative modu, kao što je rekao. I ja sam mislio da samo postoji creative mod, da imate neograničen resurs, da možete da radite šta hoćete, da letite samo. I naravno, kad sam ja ušao, nisam uopšte dirao, nisam znao po dešavanju uopšte. Nisam ni gledao, pravo da vam kažem. I onda sam ušao i vidio sam da imam neka srca i da ne mogu da letim i da da uzimam blokove. I onako malo sam igrao i onda je došla noć. Ostao sam bez hrane i naravno umrao sam. Ubili su me zombi, čudovišta i tad nisam uopšte ni znao da postoje. Opak. Nisam znao uopšte da postoje čudovišta u Minecraftu. I eto, opet sam prestao da igram, ali sam posle opet nastavio jer
igrica mi se svidjela, pogledao sam neke tutoriale i shvatio da tu može da se gradi, da se craftuju stvari, to jest prave stvari. I onda mi se igrica, onda mi se igrica baš svidjela. Baš mi se svidjela i naravno par puta sam snimao Minecraft na mom prvom kanalu koji je bio isto 2011, ja mislim, u septembru 2011. I ja mislim da se zove Minecraft Gamer, tako nešto. I tad sam se prvi put upoznao sa YouTube. Lik koji, ne znam baš tačno ime lika od koga sam video, gdje sam naučio Minecraft, ali on više ne snima uglavnom, tako da. Znam gdje sam snimao Dishonored i Minecraft. Ja mislim da je tad bila 1.0 verzija, ne sjećam se baš. Ali stara verzija je bila. Možda i neka novija, ne sjećam se, ili starija. Uglavnom, eto, igram i dan danas. Sada, šta ih mogu još da pričam? Da, YouTube kanali. Ja sam imao mnogo YouTube kanala, baš mnogo, ali najuspješniji. I uvek, da, prema što vam to kažem, uvek sam prestajao da snimam iz nepoznatih razloga i poslije par dana sam pravio novi kanal. Nije to bilo baš ovo novog kanala, ali evo ga, okej. Ali ovako, i kvalitet nije bio baš dobar. Uglavnom, prvi YouTube kanal sam rekao Minecraft Gamer je bio, tako, otprilike tako. I imao sam 5-6 subscribera kao što imam sad. Imao sam 4 sezone Minecrafta. Rezolucija je bila baš ono, loša. 360 pikseli mislim, ili 480, to je. Ako nije loše, ali je loše. I eto, taj kanal je imao baš 4-5 epizodi i onda sam naravno prestao da snimam. A onda sljedeći kanal i najuspješniji kanal, drugi po redu, zvao se Herobrine 001. I mislim da je tako. I mislim da je tačno tako. I on je bio baš uspješan kanal, imao sam 50 subscribera, ali jednog dana sam odlučio da napravim novi kanal, ne znam zbog čega, ali odlučio sam novi kanal da napravim. I taj kanal se zvao The Serbian Herobrine. Imao sam, ja mislim, oko 10-20 subscribera na njemu. I to ako, bilo okej, ali i loše u isto vreme. Da, bilo je još kanala The Serbia Craft, tu sam imao i server. Tu sam imao i server, ali onako server trajao par dana samo. Da, pošto će me mnogo ljudi pitati, možda većina vas ne zna o tome, ali ja sam do skoro imao svoj server lični. Bio je vanila server i bilo je dosta ljudi. Ali taj server se zatvorio. I u ovom videu sam baš htio da vam objasnim zašto je to tako, ali pre svega da se izvinim svima koji su igrali na tom serveru. Bilo nas je 10 otprilike, uz jednog banovanog igrača, Kit, ubica.
jednog banalnog igrača, ali bilo je baš dobra zajednica. Želim da se izvinim svima koji su bili na tom serveru, jer zato što sam zatvorio server nisam dao razlog uopšte za to, tako da zbog toga se izvinjam. Trebao sam da kažem, ili nisam uopšte trebao da pravim server, pošto nisam uopšte imao iskustva, bio sam jedini admin, mislim poslije je došao još jedan admin, ali to je bilo posle baš, pri kraju servera. Server je baš bio dobra zajednica, dobro, taj jedan igrač što je banovan, neću da pominjem imena uopšte, ali da ne bi pisali u komentarima, pošto sam ja već tad dao link od mog, šta je ovo, link od mog YouTube kanala, oni verovatno znaju za moj kanal, oni su subscribali kod mene, ja sam kod njih, i eto, želim da im se izvinim. Šta sam još htio da kažem? Ok, sad nisam rekao, sad idemo u mining, znači do kraja epizode ćemo ići u mining. Pošto baš, kao što rekao, nema neki pećina, ja ću da radim sad strip mine. Možda nije zanimljivo, ali dobro. Teo sam još jedan Minecraft serijal da napravim, znači u skorije vreme. To je dosta ovih serijala, ali eto, samo da kažem. Znači, nisam tačno znao koji će serijal, mislio sam, znači, da bude serijal mini igre i tu bih igrao baš dosta mini igara. Ako se vama sviđa, napišite u komentarima, naravno. Ako imate neki drugi predlog ili vam se ne sviđa to, isto napišite u komentarima. Tako da i skoro bi trebali da privodimo kraju ovaj video, ali eto, da uradimo još jednu temu pre nego što završim epizodu. Da, nisam rekao, ali bilo je u deskripciji na prošlom videu, tekstura je Minecraft HD puta 64, ako se tako kaže, Research Pack, Minecraft HD. Ako baš dobra tekstura, malo menja Minecraft, ali na dobar način. I pošto imam malo zamerki na ovu teksturu, htio sam napraviti svoj Research Pack, bolje da kažem tako, i to će biti u skorije vreme, moći ćete i vi da skinete. To će biti mešanje na više tekstura, mislio sam da bude od Huahuia tekstura, jer ona ima baš onaj dobar sa bovom, ako ste vidjeli, ako imate tu teksturu ili se gleda Huahuia. I mešanje Fatefula i Minecrafta HD, jer to su po meni 3 najbolje teksture koji malo menjaju Minecraft. Huahuia tekstura je malo više PvP tekstura, ali dobra je i ovako da se, ne sve stvari, ali neke su stvari baš dobre. Od igrica koje ja igram, možda vas to zanima, iako vas ne zanima, ja ću vam to reći. Znači, igram Battlefield 3, trojku, igram multiplayer, imam kupljenu igru i mislim da je to baš najbolji Battlefield, barem multiplayer, nisam igrao ostale delove, jer više sam je
više volim da igram Call of Duty. Call of Duty sam igrao skoro sve dele, nisam one prve. Ali većina. I nisam ovi najnoviji Advanced Warfare. Ali sve ostale sam odigrao. Mislio sam da kupim baš Advanced Warfare u skorije vreme, ali treba skupiti pare. Dobro, igram CSGO, nemam kupljenu igru, ali i to mislim da kupim. S drugom sam se dogovorio da mi on kupi igricu, tako da vidjet ćemo. Ja mislim za mjesec, dva bih mogao. Za 2-3 nedelje u stvari bih mogao da kupim CSGO. I da, igram strategije, mnoge strategije, Total War igram online strategije, nice. A kako se zove, da, igram online strategije. Biće jedan video o toj jednoj online strategiji, možda ste već igrali. Zove se ESIM, ako hoćete pogledajte. Vjerojatno će biti u opisu videa. O ESIM-u. I ja mislim da bi to bilo to od ovog videa. Ako vam se video svidio, lajkujte, komentarišite i šerujte video. Ako vam se sviđa moj glas i želite vidjeti još videa, slobodno se subscribe-ite na kanal. I to je bilo to, znači, kao što rekoh, lajkujte, komentarišite, subscribe-ite se na kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. U sljedećoj epizodi će biti Walking Dead, znači sutra uploadujem u petak, tako da vidimo se i pozdrav!